Nadam se samo da će Srbija ovim izborima obezbediti stabilnost i nastavak ekonomskih reformi, ekonomskog uspeha, podršku vlade Srbije. Kako će da bude, to stvarno ne znam. U svakom slučaju, želim da verujem da nikome neće padati na pamet da destabilizuje Srbiju. Uveren sam da će izlaznost biti velika i da će ljudi na demokratski način odlučiti o svojoj budućnosti. Na narodu je da kaže šta želi i šta misli. Ja ću svaku volju ljudi u Srbiji prihvatiti i priznati. Ukoliko budem poražen, istog sekunda čestitaću mojim protivnicima.